kako ste planirali da proslavite ovogodišnji doček? Ništa nismo planirali. Pravo da vam kažem, ova korona nas je sve, vidite i sami, poremetila. Ne valja više praviti planove, ništa više nije sigurno. Danas jeste, sutra niste, ljudi odlaze, nažalost. Naše drage kolege, puno njih je u kratkom vremenskom periodu otišlo. Ja još uvek to ne mogu nekako da svarim i da prihvatim. Znam sve te ljude, družili smo se i privatno. I verujte mi da čini mi se ako samo malo se nešto poradujete, da će vam se to izjaloviti i prosto da vam nešto, u stvari neka sila, a sila zvana korona, sve to da poremete. Tako da svakog jutra kad se probudim poželim samo stvarno zdravlje celoj svojoj porodici, Saletu, deci i meni. Ništa drugo ne želim. U kući smo, u toplom domu, biće neka lepa klopa, domaća, sve, sarmice, supice, ono što ide inače za novogodišnje praznike i samo da smo, eto, živi i zdravi. Koja je tajna uspešnog braka i da li ste možda nekada dolazili u neka iskušenja, ne znam, da prevarite muža, da se razvedete, da... Da vam kažem, nikad sam mlađa bila, nisam dolazila ni u kakva iskušenja, gledala sam da sve radim stvari u skladu sa svojim godinama i onome što sam bila slobodna, razvedena, nisam imala obavezu ni prema kome. A kad već uđete u brak, smatram da je to jedna svetinja i da treba poštovati brak kao instituciju, kao nešto zaista sveto, jer u bračnoj zajednici ljudi više nisu samo bračni drugovi, nego su i prijatelji i rodbina i rod rođeni. Kad pogledate, sve saberete i oduzmete, ko vam je najbliži, bračni partner i vaša deca. Ali naravno, pošto deca ipak dođe trenutak jednog dana, svako svojim putem ode, ko vam opet ostaje? Opet bračni drug. Znači, posle 25 godina braka nikada u životu ni Sale ni ja nisam imala potrebu da mi padaju bilo kakve loše misli ili neke prevare u glavi, jer kad ste zadovoljni sa životom koji imate i sa partnerom koga ste vi birali, nije vam ga niko drugi birao, onda smatram da to treba poštovati do kraja života i da treba da se poštujete i da se volite sve više i više, a samim tim što nam se sve ovo dešava, niko nije računao na jednu koronu da će doći svima nama poremetiti sve planove, prosto nas izula nas je u stvari iz cipela, bukvalno. Onda treba još više da se volimo, još više da se poštujemo i još više da budemo okrenuti jedno drugom, ali ne samo bračni drugovi, nego mislim da smo se malo i mi ljudi pogubili onako međuljudski odnosi, da je to sve postalo tako već, kako bih rekla, koje reči da upotrebim, a da me razumete potpuno, veliko zlo neko se osjeća među ljudima, ali ne znam zašto je to tako. Kao da im sve ovo nije dovoljno, da se mnogi trgnu, da se jednostavno okrenemo nekim lepim stvarima, pre svega ljubavi prema svima, jer kad vi širite ljubav, pružate tu ljubav, delite, pa ja mislim da se ta ljubav nekako i vraća. Pogodilo me strašno puno stvari u posljednje vreme, pre svega moj suprug je otišao tamo negde na sajam polovnih automobila, neko je dao sebi za pravo, slikao, poslao, ovi napisali, odmah kupio je Maybach polovano 300.000 eura, nema veze s mozgom. Znači, ja smo došli znači, u tu situaciju da sutra ja da sednem u kabinu pilota, da pitam samo kakav je osjećaj sesti i voziti avion, da li će neko sutra to odmah napisati kako sam kupila privatan avion. Strašne stvari se događaju. Znači, pišu i od... Jako ružno, izvinjavam se, sad ću da završim. Jako ružno što nekome tako direktno prstom u oko bodete. Znate na što mislim? Mislim na ljude koji baš nemaju iskrene namere prema vama i mislim na nas kao javne ličnosti, jer ipak sam i ja sam majka i moj suprug je otac, imamo tu decu. Jel treba da izađem na ulicu i da očekujem, ne daj Bože, nešto loše? Samo zato što je neko pročitao da je kupio 300.000 auto i da ima vozni park od 800.000 eura. Što opet ponavljam, nema veze s mozgom. Ljudi, znate, ja se vozim u Smartu, viđate me. Znate da vozimo starog ML-a 2007. godište. Ja sam toliko skromna i ljudi, to svako može da vam kaže i o meni i o mom suprugu. Ja mislim da je on zaslužio da posle koliko 40 i nešto godina rada sebi može da priušti neki novi auto ili i za to mora da pita
nekog za dozvolu. Je vas pljačka i ona neprijatna situacija pre nekoliko godina u tom smislu poremetila? Jeste, jeste jako. Mnogo sam postala osetljiva, mnogo me boli nepravda, mnogo me boli ljudska zloba, jer znam da sve radim u duhu pravog hrišćanina, u duhu prave osobe, pravog čoveka sa apsolutno najčistijim namerama. I onda udarite tako na nešto nepravedno i pitate se, pa Bože, šta je ovde, ovo, gde je sad ovde pravda? Šta ja treba da radim da ne bi dolazilo do takvih stvari? Onda shvatim da ne mogu ništa, da sam prosto nemoćna i samo se prekrstim i kažem, Bože, ti vidiš sve. Vidiš da radimo sve kako treba, ništa ne radimo. I da kažem jednom za svagda, plaćamo porez za one dušebrižnike. Nemojte se sekirati, već odavno bi nam finansijska ili bilo koja inspekcija došla na vrat. Plaćamo i porez, i struju, i vodu, i komunalije, i telefone, sve plaćamo. Ali Suzana, mislim da jednom za sva vremena to stavimo tačku. Često u poslednje vreme pišu o Sašinom testamentu. Jao, izde to. Dobro ste me potrebali. Odakle je potreba za tim pričama? Nabrali ste. Vidite, to je ono što sam rekla. Nečija pokvarena mašta. Da li je moguće da živog i zdravog čoveka stavljate u kontekst da je daleko bilo, nešto mu fali ili je bolestan i da je morao da napiše testament? Ljudi moji, igrate se nečijim emocijama, igrate se osjećanjima, igrate se životima. Igrate se nama, nismo mi igračke, pa i mi smo živa bića od krvi i mesa. Mislim, morate jednom za sva vremena da shvatite, pitajte me sve što vam treba. Znate, pardon, uvek sam vam najiskrenije odgovorila, i Sali i ja, nema trunke u mojim rečima da je nešto dvosmisleno i da nije tako. Da li možda ovako ili onako? Ne, onako je kako sam vam rekla i kako ću vam reći. Uvek stojim iza svojih reči. To me strašno pogodilo, živog čoveka i zdravog Bogu hvala, drago, piše tamo neki testament. Znači, to nije istina ništa. To je strašno. To je, ljudi, nemam reči kojima bih to opisala, jezivo. Da li je to moguće? Šta je Sale rekao na tu vest? Ma, Sale se smeje, znate Sale, ali ja sam ta koja je pogođena. Ja gledam svog supruga kao oca koji će me sutra pomoći još malo da izvedemo ovu decu na put, da ih obezbedim, da ih, dobro Aleksandra, svi su završili škole, i Daniel i ona, nije to problem, ali da još neke lepe stvari u životu uradim, da im obezbedim krov nad glavom, da dobijemo sutra, Bože zdravlje, jedno unuče, pa da se radujemo tim stvarima. Ja treba da razmišljam kad ujutru ustanem na portalima koju ću vest da pročitam. Tata kad pročita, on odmah zove sine, je li istina? Ili komšiluk, ili rođaci. Ljudi, to, kako da vam kažem, sve što pročitaju, oni to upijaju. Ne znaju oni dalje. Ko će njima sada razjasni da li je istina ili nije? On je to pročitao i smatra da je to istina. Nažalost, tako je. E, to je jako surovo. To me strašno pogodilo.